Dobar dan i dobrodošli u još jedan video. Današnji video ćemo malo da se porazgovaramo. To pitanje me jako često pitate, uglavnom kada imamo live-ove, a i bude dosta komentara na bilo koji video vezano za tu temu, pa sam mislila onda malo da razbijemo predrasude i da ja pričam iz mog ugla kako ja gledam na te stvari. Za ovaj video sam se pripremala jako dugo. Ne u smislu da osmislim sad kako će da izgleda sve oko mene, da imam, ne znam ni ja sad šta da bude oko mene, ne treba mi ništa. Ovo je znači čisto neka suva priča, nešto što će možda nekome pomoći, nekome možda neće prijati za uvo kada budem izgovorila. Ali sam dosta u glavi razmišljala kako ovo da predstavim, kako bi bilo pametno da izgovorim ovo ili ovo. I svaki put kada sam se pitala kako bi bilo pametno i lepo i kao kako bi trebalo da se kaže, sam dobijala drugi rezultat i onda sam odustala od toga i rešila da vam kažem svojim rečima, svojim mišljenjem, pa ko razume, razume. A nadam se da svi hoćete koji me gledate, uglavnom me i razumete ono što hoću da kažem, a i ja sam toliko detaljna da tu nema mnogo mesta za neko dvoumljenje ili preispitivanje. Tema današnjeg videa je šta je YouTube meni i šta bi trebao nekom da bude. I onda ćemo kroz neke primere proći i možda vam dati neki moj savjet za kako dalje ili kako da shvatite YouTube. Šta je YouTube? Da li je YouTube hobi ili je posao? I onda sam se ja malo raspitivala, razmišljala. Gde god sam išla, šta god sam vidjela, meni je prolazilo kroz glavu i filtrirala onda. I sad recimo gledam neki drugi kanal ili nešto, znam čoveka, znam da je bio frizer i ja mu pošaljem e-mail, pitam ga za neke informacije. Kao na primjer, ako si frizer, a nemaš svoj salon i hoćeš da radiš, ideš u drugi salon i kažeš ok, kod gazde salona ja sam frizer, ili imaš mesto za mene, gazda salona, gazdarica, kogoda je vlasnik, nebitno. Kaže nema problema, imam stolicu, izvoli, sedi, šišaj, ali 35, 45, 50, možda i više, možda malo manje, posto od tvoje zarade ide meni. Znači ono što ti radiš, ja ću uzeti deo jer ja sam vlasnik salona i ja moram da živim isto od nečega. Ne može taj vlasnik salona, iako je sam po struci frizer, da šiša 5 ljudi odjedanput. Znači trebaju mu radnici, a da bi on otplatio svoje troškove, mora da uzima procenat od onoga koji radi za njega. A ko radi, ko je frizer, sigurno ja mislim da je to profesija da je radi onaj ko voli. Ne radiš zato što moraš. Možda nekad svaki posao ti padne teško pa idem na posao zato što moram, danas mi se ne ide, ali idem. I uglavnom rade ljudi koji to vole, jer to je po meni umetnički posao. Pa sam onda razmišljala, evo ja ovdje kupujem svaki dan kafu u Tim Hortonsu. To je kao recimo Starbucks, samo što je kao kanadska firma. I onda i to je franšiza. Ok, ja volim da pijem kafu, volim da spremam kafu, ok, hoću ja da otvorim franšizu Tim Hortons, Starbucks, nebitno, McDonald's. Uživam da radim u tome. Ja želim da radim u franšizi, da otvorim po vašoj licenci, može, nema problema, izvoli, ali plati deo. I tako silne neke stvari, na primjer real estate ili ti ovi koji prodaju kuće, stanove, nebitno, isto ljudi pretpostavljam da vole svoj posao. Kada dođe do nekog momenta, verovatno ga i rade zato što vole primanja svoje ili zaradu koju imaju. Ok, oni prodaju kuću, ali uzimaju svoj deo od te prodate kuće. A da li je moguće? A Medena, vidiš da radim. I onda dođemo mi do YouTube-a. Konkretno u mom slučaju je YouTube počeo, pričali smo tu temu više puta i u videima i na live-ovima, da me Sloba terao da snimim video i ja kao ajde snimit ću i to neće nigde da vodi i onda će onda vidi da prestane da me davi više da sam ja baš za YouTube. Međutim, desi se po mene u tom momentu, a sada u ovom momentu velika sreća da su ljudi prepoznali nešto u meni što i Sloba vidi i što je bio u pravu i da je to krenulo, da je stvarno za godinu dana smo stvarno jako dobar rezultat ostvarili što se toga tiče. Rezultat mislim u broju ljudi koji nas prati, koji nam piše komentare i dobre i loše, znači, ali gledaju. I ako neko napiše loš komentar i taj je pogledao tvoj video, pa se opet vrati pa sljedeći video mu je dobar komentar. Znači ne vezujem se za komentare, vezujem se za to
da je dosta ljudi nas zapratilo, dalo nam svoje poverenje i gleda nas. Iz videa u video ima dosta ljudi koji su sa nama od samog početka i koji komentarišu i tu su. Uvek. Zato kažem, u tom momentu kada sam ja snimala taj prvi video na YouTube-u sam mislila ono kao daviš me čoveč, ajde snimit ću i da završimo s tim. I u tom trenutku je kao bilo meni ono kao nažalost, da tako, ali opet nije ni tad bilo nažalost, bilo mi je drago da ljudi gledaju, ali recimo nisam se nadala tome, a sada je jako na moju veliku radost iz više uglova gledanja koje ću ja proći sa vama, na koje sve uglove mislim, pa ko kako god hoće da shvati, neka shvati. I onda vi mene kad pitate da li je YouTube hobi ili posao, YouTube je posao. Po svim nekim, da kažemo, parametrima mu dođe kao posao. Šta se dešava? Mi smo snimili neke videe i to je sve krenulo, ispunili smo tu kvotu neku za koliko trebamo da imamo sati gledanja, koliko trebamo da imamo subscribera i stiže ti e-mail. Stiže ti e-mail gde ti kažu čestitamo, mi smo sada partneri. Da li želite da budemo partneri? Ako želite, izvolite, nastavite dalje proces koji je pred vama. Naravno, svi mi stisnemo želimo koji smo na YouTube-u i YouTubere koje ja gledam, pa i mislim svi koji su na YouTube-u da nema niko da radi da je to hobi ili čisto je to. Ne znam ni kako da nazovem to. I onda dalje nastaviš u proces sa YouTube-om, jer ste vi partneri i onda ti kaže sad moraš da potpišeš ovaj ugovor, pa ti potpišeš, pa onda moraš da potpišeš ovaj ugovor, pa ne smeš da radiš ovo, pa ne smeš da se ponašaš ovako. Ako se ponašaš ovako, bit ćeš opomenut, ako se ponašaš onako, bit će ti video izbrisan. Ako ne ispoštuješ sve što ti mi damo kao povratnu informaciju što treba da radiš ili treba da ukloniš, bit će ti uklonjen kanal, snosit ćeš posljedice i sve ono što potpisuješ kao kada ideš da radiš. Isto kao kada sam ja išla na razgovore za posao, pa mi pošalju mailom, čestitamo, primljeni ste, da li nastavljamo dalje u proces? Ja kažem nastavljamo. Oni kažu dajte mi vašu identifikaciju, dajte mi vaš socijalni broj, to jest kao JMBG ovde. Pa dajte mi vaše podatke o banci gdje će da vam se uplaćuje plata i sve to ide. Tako ide i sa YouTube-om. Ok, nastavi si dalje, potvrdi svoju identifikaciju, daj nam podatke u banci i sve to kako ide, kao i svaki posao. I onda kažu, pa da, ti si pristala na to. Pristala sam, naravno. Zašto ne bi pristala? Nisam, ok, ne znam kako sada kažem. Pa nisam luda da ne pristanem. Ja ne znam nikog, evo ako neko zna, neka mi kaže YouTube kanal koji ima puno pretplatnika i koji ima puno pregleda, a da nije monetizovan. Ono što me je podstaklo da snimim ovaj video je dosta u posljednje vreme viđam ljude na YouTube-u, znači sasvim neke nebitne nalete mi vide i tako sa nekim čudnim naslovima. Sad ja znam da su to sve naslovi da privuku gledaoce, ali i onda krenu da pričaju, pa znaš meni je ovo hobi, pa ja ovo kao radim iz hobija i ti kad uđeš malo u analitiku tog nekog kanala, običnu analitiku, da vidiš preglede i kako to ide, ti vidiš da pregledi padaju. I onda oni snimaju videe troše svoje vreme da snime video kako oni pričaju da im je YouTube hobi i to rade iz hobija. Pa čekaj, niko nije lud da, bar ja, meni za svaki video i ovaj koji će da traje ne znam koliko, 20 minuta, pola sata, ne znam koliko se raspričam. Pa i ja sam imala pripreme za ovo, pa ajde sedi ovde, pa da li valja kamera, pa upali svetlo. Pa zovi dete da sedne ovde kad ja krenem da se snimam, pošto sam sama danas. Da li će to dobro da izgleda, kako će da izgleda, pa da li mi ovo nije znači nešto bačeno, ovo mi je kao ćebe ukras, pa da li će to okej da izgleda, pa opet razmišljam da to sve bude okej. I na samu pripremu videa ti potrošiš najmanje, na ovakvog najobičnijeg videa, ti potrošiš najmanje pola sata samo da se pripremiš. Pričam u svoje ime. Onda ide ovde moje vreme koje ja sedim ovde snimam vam. Ja se ne trudim da zvučim kako treba da zvučim, nego pričam onako kako jeste, samo gledam da to bude kulturno upakovano i da to bude razumno i jasno svima. Opet i tu treba razmisliti. I onda kada snimiš taj video, onda ovo ide u mom slučaju dalje. Da li ću ga ja danas izeditovati taj video, preći svaki delić sekunde, znači ne sekundu, delić sekunde, da li sam ja bila dobra, da li sam rekla, da li sam se počešala ovako ili nisam, da li ću to ja raditi, uglavnom to radi Sloba.
I rekli smo za svaki video koji traje pola sata treba ti sat vremena ako želiš da ga izedituješ i da to lepo izgleda, da ne bude baš onako nabacano, treba ti bar sat vremena. Znači koliki je video, bar duplo vremena, bez ikakvih dodataka, nekih efekata, sličica, naziva, cena, koliko smo nešto platili, znači najmanje ti duplo treba da se izedituje video. Onda tu ide opet, ok, ljudi me gledaju, raste broj, pa daj onda da uložim u kameru, u ovom našem slučaju recimo telefon s kojim se snimamo. Ok, super to ide, pa da gledaš video, vraćaš se malo pa vidiš da taj zvuk nije dobar. Imam i jeftine mikrofone, pa nije ok, ljudi me gledaju. Daju mi svoje poverenje i opet se vraćaju kod mene i neki napišu ne valja zvuk. Ok, daj malo da uložimo onda i u te mikrofone. Onda vidiš na nekim videa, sve se vraćaš, sam sebe kontrolišeš unazad. A ne valja mi svetlo, ajde uloži u svetlo, sad će bude jeftinije dok malo krenemo, zaradimo, pa će da ide na bolje svetlo. Tako da u suštini prvenstveno trošiš i ulažeš svoje vreme koje možeš da potrošiš negdje drugde. Ja recimo od kad sam krenula sa YouTube-om u početku ne, ali sad recimo ja moju kafu više ne pijem sat i po vremena. I ne pijem je da gledam u prazno i da su mi misli negde ko zna gde, nebitno. Meni je svaka kafa, sad počnem da pijem kafu i ja već istražujem šta ću dalje, kako ću dalje. Učim nešto novo, gledam šta radi konkurencija, kako radi konkurencija. Da li je to pametno, da li nije. Pitaćete me vi na live-u, ok, šta misliš za ovog youtubera, šta misliš za ovog? On kaže za Kanadu ovako, ovaj kaže ovako. Ne mogu samo reći, pa ne znam, ja ne gledam nikog, gledam samo sebe. To je laž. Ja ne gledam nikog i niko mi nije uzor i ne težim ničemu. Pa u životu valjda uvek težiš boljem i da bolje znaš i da budeš bolji. Što je po meni zdravo razumski. Tako da sa moje tačke gledišta, znači samim tim kada si ti došla do nekog stadijuma, kad počinješ na YouTube-u i dođeš do tog stadijuma gdje ispunjavaš uslove da budeš monetizovan, to jest da primaš novac za ono što radiš, što izbacuješ i snimaš, ako stisneš da i popuniš sve one podatke, tebi je YouTube od tog momenta posao. Sad, ja imam jako veliku sreću i ja kažem, ne znam ko je to namestio, kako su to kockice poklopile, da stvarno imam vas koji me pratite kao jako dobre gledaoce, kao da imamo tu energiju. Znam ja sad imam 8.000, preko 8.000 subscribera, nisam ja sa svima u kontaktu ili da ste vi uvek svi na live-u, mislim, pa da komuniciram sa svima, sa svih vas 8.000, ali oni tu koji se vrte stalno, komentari i ostalo, pa i oni koji prvi put komentarišu, jako ste dobri. Stvarno, ja ne mogu da se požalim. Meni ljudi ne veruju kad ja kažem da mi nemamo nikog na listi blokiranih na YouTube-u. Ja mislim, nisam proveravala, ne znam sloba. Ja kažem, ja stvarno ne blokiram nikoga, čak i kad su ružni komentari. Pa na početku mog snimanja ja sam imala dosta komentara koji su govorili jao imaš poročnjake, jao pa si čupava. To je jednostavno dok ljudi nisu navikli i naučili mene takvu. I ono malo jeste me pomeralo u početku kad tako čujem, ali jednostavno to sam ja. Ljudi se naviknu i ja se ne sjećam posljednji put kad sam dobila komentar da je očešljaj se ili našminkaj se. Ne šminkam se, takva sam osoba, ne šminkam se. I eto, ne mogu da, eto, to jeste mi posao, ali zarad tog posla ja nisam počela se šminkam. Mislim, sad mi je kosa haos. Pokupim je, pogledam vidim da to izgleda uredno, nekad i ne, nekad snimam video kad se vraćam s posla. Pa to je trenutna situacija jer je moja, kako se to kaže, niša ili ti srž mog kanala je u stvari neki svakodnevni život jedne sasvim normalne porodice koja živi negde daleko u inostranstvu i nisam želela da peglam i da to izgleda sve kao na društvenim mrežama i sve je zategnuto, utegnuto. Naravno da ispeglam scenu gdje ću trenutno snimati, neću imati sad kao veš iza sebe ako nije dan i poenta video snimanja da bude slaganje veša. Gledam bar da taj deo bude uredan, nije ni kod mene u kući sjajno i bajno i pod konac niti treba da bude, niti težim tome, ali je čisto i gledam eto da prikažem bar taj deo kada snimam da bude ok. Tako da jeste YouTube, jeste posao i stvarno ne volim kada čujem ljude kojima trenutno, i jako mi je žao, koji su zapali možda u neki period kada ne ide, koji smo i mi imali taj period
kada idu slabo i pregledi i subscriberi i sve, ali nisam nikad snimala video i kažem ovo mi je hobi i ja to radim. Pa ne mogu da mi bude hobi da uložim sat, dva, da se spremim za video, da snimim video i da rasklojim sve ovo što sam ja sad vama izgleda. Je to prosto i jednostavno ovdje. Ja sedim ispred jelke i super je video. Ne, ja imam tu kameru, pa imam svetlo, pa imam produžni, pa imam drugo svetlo, pa onda mikrofone. Sve to mora se vrati da se stavi na mesto, da se ti mikrofoni opet stave da se pune. Znači nije to tek tako kao posao. Sedi i snimaj, bar meni nije takav posao. Tako da stvarno uložim u to. I naravno da očekujem pa nagradu. Nagradu koju imam od vas je to što vas ima u tolikom broju i kao subscribera i vas koji me gledate stalno, niste subscribovani, i vas koji pišete komentare bilo kakve. To je meni najveća nagrada, a pored toga imam i nagradu novčanu, to jest zaradu koju sam ja zaradila svojim sedenjem ovde sa vama i pričanjem i predstavljanjem bilo čega što ja radim ili idem ili nekih iskustva, kupovina, šta god da je u pitanju. Dobijam i novčanu nagradu, to jest zaradu od YouTube-a. Sad, zašto je ta meni novčana zarada draga? Ne možeš to mene da radiš neka priča. Stvarno nije lepo. Draga mi je zato što sam ja, kako su me oni nazvali, YouTube partner. U stvari ja nisam partner, ja sam običan, što se kaže, kasirica. Ona zadnja rupa maltene na sviralu. Meni je YouTube gazda. Kao i na svakom poslu što imate gazdu. Kao što sam navela primjere na početku videa, tako je YouTube isto gazda. I taj gazda zarađuje od mene. Jer će on na moj video da stavi reklame i on dobija te pare i ja dobijam te pare. Znači, ok, on kaže, ok, da li želiš da snimaš za YouTube isto kao frizer kada dođe u frizerski salon? Ja kažem, želim. Meni YouTube kaže, može, nema problema, ali. I to je ono ali koji ide posle svakoga. Može, ali uzima skoro, neka bude sigurno 40%, ali i više. Između 40 i 50% YouTube uzima od moje zarade, to jest od reklama. Tako da YouTube ne bi postojao bez nas kao kreatora nekih videa, a mi kao kreatori videa ne bi postojali bez vas. I ono što mi je najdraže u ovoj formuli, da tako kažem, jednačini je što od vašeg gledanja, koje je vama dato besplatno, eto što vam jedino uleti neka reklama u toku videa, drago mi je što vi besplatno gledate, ja delim svoje iskustva sa vama, pomažem kako kome mogu na bilo koji način i učim isto sa vama i kroz vaše komentare. Drago mi je što je vama to besplatno, a ja eto recimo mogu da zaradim neki novac i YouTube isto zaradi neki novac od toga. Tako da mi je možda, ako možemo da kažemo da je to posao i da se dobijaju pare, da mi je ova jednačina recimo negde najdraža. Svakako ne mogu da izostavim da spomenem i ljude koji su naši mesečni pretplatnici. Ja vas zovem podstanari, jer ne volim da vas zovem članovi ili pretplatnici ili kako već, tako smo se dogovorili sami, tako ste izglasali da ste vi moji podstanari i dragi ste mi kao ovi podstanari koje imam sada dole svakako. Ne mogu stvarno da vas zaobiđem i naravno vas koji na live-ovima mi dajete donacije, u što ne volim tu reč, nikako ne volim, morat ću smislim neku drugu reč, ajde da kažemo podršku u materijalnom smislu, koliko god ko može, stvarno hvala vam puno, jer opet to ide, ulaže se negde u tehniku koju koristimo za snimanje videa, ulaže se nekada ću ja pozovem na posao da sam bolesna, jer znam da imam recimo od YouTube-a nešto sigurno, a nisam bolesna pa ću da idem snimam neki video. Na primjer, kažem, nije se to još desilo, ali može da se desi. Tako da veliko hvala i vama, a najviše isto hvala i vama koji me gledate, komentarišete, koji ste sa nama, eto, malte ne od početka i koji ste došli kasnije i koji ste najnoviji, stvarno ste mi svi dragi, svi komentari su mi dragi, komentar je komentar, da se razumemo. Bio on loš ili dobar, YouTube ne zna kakav je to komentar, pogotovo na srpskom, na balkanskom, na nekom jeziku sa Balkana. YouTube ne zna, on ga beleži kao komentar, ulazi u neki algoritam koji ja stalno spominjem i koji ne mogu da ukapiram uopšte, ali znam da je važno. Tako da svaki komentar je komentar i neka je loš i neka je dobar. Meni utiče na algoritam
da možda neko i čuje za mene i da vidi eto kako se živi ovde. Možda neko ima i neke predrasude kako se živi u Kanadi. Ima nas dosta koji snimamo odavde, svakome je mišljenje drugačije, tako da eto, mi pokušavamo da, ne pokušavamo, nego ono što snimamo to je tako. Što vam kažemo to je tako i nekad i na svoju štetu ili ne na štetu, nego izgovorimo nekad što možda ne bi smeli da izgovorimo, nije za javnost, ali svakako vam kažemo onako kako radimo i uvek kažem možda ovo neće do veka biti ovako, možda to sve krene u nekom lošijem smeru, pa živi bili videli, a i vi sa mnom zajedno, pa krenulo loše, onda će Milica krene da kuka kako nije dobro, ali evo za sada ide kako treba. Tako da poenta ovog videa, malo sam proširila i htjela da uporedim sa nekim drugim delatnostima, da jeste posao. Vi koji govorite da vam je YouTube hobi, idite onda isključite monetizaciju, recite odričem se svih primanja sa YouTube-a, ne treba mi, neka uzme YouTube sve, ja radim ovo zato što volim, imam vremena da uložim, da sve to lepo snimim, da montiram, editujem, prezentujem vama, sve za džabe zato što je to meni hobi i ja skidam kapu i kažem nema problema. Te stvarno priče i izgovore nemojte koristiti, ne ispadate pametni, ne znam ko će to da shvati pametno kao ovo mi je hobi, ali sam tu, svaki dan izbacujem video i ono ne ide. Jel ne ide? Ok, daj mi, postaviš pitanje ljudima, šta radim pogrešno, šta bi volili da vidite, šta mi zamerate, menjaj nešto. Nemojte govoriti da je hobi, jer nije nikom hobi, ne znam ni jedan YouTube kanal da nije monetizovan i da je hobi. Tako da, suva istina, koga zaboli i ja se izvinjavam. Meni je posao, ja kažem, imala sam super sreću, kome je pogledao, kome je to sve složio, da to tako bude, da to krene lepo ovako, da imam vas kao jako dobre pratitelje i komentatore i konstruktivne kritike, naravno sve prihvatam, ja kažem sve što je konstruktivno da, a to kao imaš porešak idi se našminkaj. Hoću, nekad, možda, vidjet ću. Mislim, to mi je ono kao bez veze nebitno, ali u svakom slučaju hvala vam. I što se tiče komentara, kome je hobi da snima video za džabe i da za džabe dobije negativne komentare i to čita iz dana u dan i da mu to stiže kao komentari. Ja stvarno ne znam ko se bavi takvim hobijem. Ako ti je YouTube hobi, mislim, nemoj pričati gluposti, idiš lepo, kupiš štapove za golf, uplatiš golf, teren, 200 i više dolara ti je termin, štapovi ti oko 300, 400, 500 dolara, ona srednja neka klasa. Idi, brate mili, igraj golf, to ti je hobi. Ove druge priče ostavite za nekog drugog. Milica je malo bila surovija danas, ali to je živa istina i nema tu druge načina i jednostavno. Ako je hobi, nemaš monetizaciju, oni svi imaju i svi primaju donacije ili kako god podrške u materijalnom pogledu. Tako da te priče kada čujete, zaobiđite, ne znam šta bih vam rekla. Znači, meni YouTube jeste posao koji jako volim. Nije mi puno radno vreme posao, recimo neki sporedan za sad. Ja kažem, ja bi voljela da mi YouTube bude posao, puno radno vreme, da mogu vama još više se posvetim, sebi da se posvetim, da istražim još 100 nekih mogućnosti, ali ne mogu da se oslonim u ovom trenutku na to, a to mi je neki cilj da težim dalje, da mi YouTube bude 100% posao, ali da i pored YouTube-a da ne bi izgubila kontakt sa realnošću i stvarnim svetom. Radim još jedan sporedni posao koji volim, a to bi verovatno bio negde u nekom staračkom domu. I tako da bi, to mi je neka želja, to bi mi bio pun pogodak, pa možda da mi to bude i želja za sledeću godinu. Da YouTube bude 100%, neki ovako posao još sa strane, čisto da održimo tu ravnotežu i da se više družim sa vama, da još više dajem od sebe i pokazujem možda još više nekih stvari. A vi mi možete pomoći u tome. Like, share, subscribe, ostite dobro, ima i zvezda Hype. I vidimo se u nekim novim avanturama, a vi pitajte šta god vas zanima. Ćao!